Konnichiwa, dobrodošli na novi video, dobrodošli na moj YouTube kanal, dobrodošli u novi spooky video. Dakle, nova epizoda vlogmasa, ne znam ja koja više po redu, tako da, uglavnom, današnji video, jeste da sad to vlogmas, znate, svi ti veseli videi, ali ja moram ovu priču da podelim s vama i ne brinite, bit će još jedan, da kažem, malo scary video za vlogmas, isto kao što je bilo 2021. kad sam snimala jezive događaje koji su se desili za novu godinu i meni je kamera malo niže, evo je. Uglavnom, ova priča mi se desila pre, ja mislim, nekih, ne znam, da li baš nedelju dana, ne mogu se setim tačno, ali mnogo je bilo jezivo, ljudi moji. U pitanju je moje, da kažem, paranormalno iskustvo sa igricom Roblox. Naravno, svi znamo Roblox, svi gledamo Roblox YouTubere, osim mene. Ja sam čak snimila dva Roblox gameplaya, iako igram samo Speedrun 4 i Sonic Speed Simulator, ali nema veze. Možda like ovaj klip ako hoćete Roblox da igram. Mada posle ovog što sam doživjela nisam upadala uopšte tada Roblox, verujte mi. Uglavnom, dakle, ovo što mu se desilo jeste na Roblox igrici, tokom Roblox igrice, i to moja omiljena Speedrun 4. Ali, pre nego što krenem, moram obavezno da vam kažem da me zapratite na novom Instagramu psihomiller2. Stari su mi ugasili, imate poseban video o tome. I da obavezno lupite subscribe na moj YouTube kanal jer sam vidjela dosta vas. Šta, mama? Gleda. A ne prati, znači uzmite, lupite to dugme, besplatno je, a meni puno znači. Možemo da krenemo sa ovim story time-om. Dakle, današnja priča, znači kao što sam rekla, desilo mi se tokom igranja Robloxa. Ja se nadam da nisam jedina koja je imala neko paranormalno iskustvo u Robloxu, jer sam videla neke videe kao top 10 jezivih Roblox naloga i tako to. Sad, ne znam, nisam googlala da li je neko imao paranormalne iskustva, niti želim da googlam jer vjerojatno više nikad u životu neću ući Roblox. Uglavnom, ova priča, dakle, započinje tako što sam ja ušla u moju omiljenu Roblox igricu, onu Speedrun 4, ne znam što toliko volim, volim prosto tako. Ja kad tu igricu igram dobijem 1001 nervni slom, bukvalno, jer non stop padam kad skačem, stalno se polupam i jednostavno nerviram se jako, ali dobro, bože moj, i dalje igram čak i ako mi dođe nekada polomim tastaturu. I šta se to desilo? Znači, sad kreće taj jez video. Od trenutka kad je ušao jedan igrač koji se zvao, mislim, Paklani 25 ili ne znam, 102, ne mogu se sa tim, pisat će vam, moram da proverim, kad instaliram na Robloxu telefona ubacujem vam sve screenshotove, kad budem editovala ovo, uglavnom, kako se zvao, ušao u igraciju i ništa, sve super. Ja sam mogla se pomeram dok on nije ušao igricu, međutim, kad je on ušao igricu, moj Roblox taj, Roblox čikica, nije mogao da se pomeri. Njegov Roblox čikica je izgledao totalno, ok, sad sam se utrpila da je nešto iza mene. Dakle, njegov Roblox čikica je izgledao totalno basic, onako kao početnički kako izgleda taj Roblox avatar kada tek napravite profil. Znači, uopšte nije bio uređen niti ništa. Znači, početnik neki ili namjerno nije stavio ništa, znači, jezivo. On uđe i krene, napiše zdravo. Ja ga odgovorim u chatu zdravo i napišem što ne mogu da se pomerim. I on samo odgovorio kao, si ti Sara? Ja kao, da.
kao bila sam fuzano, ok, ovo neko ko me zna, neko vratno sa TikToka, YouTubea, Instagrama, odakle već. I on napiše, umrećeš danas. Ja kao, what the heck? Mama, zašto praviš zvukove, plašiš me, a pričam ja zvuk priču? Izvini. uglavnom, on je napisao, umrećeš danas. Ja ovako gledam u ekran, u fazonu, WTF, ovo je sigurno neki debil. Ja kao, napišem najbre, ne lupaj bre. On kaže, vidjet ćeš. I samo krenuo, piše ha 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 ha. I ja kažem, zašto ne mogu da se pomeram? Uopšte, znači gore u igrici, u onom chatu gore pišem, kao, što ne mogu da se pomeram, o čemu se radi? Kaže, jer ja tako kažem, tako je napisao. Ja kao, ok, WTF, i kažem, ajde, batali me, ja izlazim iz igrice. Znači, to sam napisala i u trenutku, kada sam trebala da izađem iz igrice, da kliknem, da izađem, meni se ugasi kompjuter. Znači, nije nastala struja. Nije nestala struja ništa, nego ne znam, samo odjednom je kompjuter prestao da radi. Ja kliknem opet da se upali, neće, i zovem mamu, mama beše bilo isključeno ono iz kabla, da se pali. Da, to je bilo isključeno, znači kako, ja nisam mogla da doprem. Šta? Napajanje je bilo isključeno. Da, napajanje, ali ja nisam mogla da dođem tamo iza, da to čačkam. I nikako nisi mogla da patiš to i da si seo. Pa bukvalno, znači kako je to moguće? Nije mi jasno, ni sada šta ti se desilo. Nemam pojma, ali malo, kako si se sad čekao kad sam ti rekla ono što mi pisao ovaj? Pa bre, ne znam, ja. Baš sam zbunjena bila, znači, totalno, time mjesecima, i danas mi nije jasno šta se to desi, voli, aj. Hoćeš da čuješ sada deo koji ti nisam rekla? Hajde da čujem. Slušajte i vi ljudi, ništa, mama uključi kompjuter, sve super. Uđem ja i vidim, imam message request. I uđem i od tog paklenog D, pazio, ide samo zdravo, i kaže zašto me ignorišeš, ha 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 ha, i onda opet zdravo, i pišu obe moje adrese, i u selu i u Nišu. Ti si mi beše to rekla, gdje si rekla si mi? Kad sam ti rekla? Rekla si mi baš kad si se ono izbezumila, kad si mi pokazala, vidiš šta mi je poslao. Ja sam te ja pitala za lokaciju, ti si rekla isključena, nije ovo stvarno. A stvarno bila isključena lokacija na Snapu? Ne znam šta se desilo, šta se čuo. I onda napisao, jel se plašiš sad? Napisao jel se plašiš sad, i mislim da opet napisao ha ha ha, i opet zdravo. Znači, WTF. Što je način, sad se i na YouTube-u pojavlja neki profil pod tim imenom, Pakleni D, i koji mi piše poruke, ali ja sve to uklanjam, kao da mi piše umrećeš ovo ono, znači, ne znam, nešto. A? Jesi rekla nešto? Ne, babi. Ok. Jesi zna da se pojavlja na YouTube-u taj? E, to nisam znao. Da, na YouTube-u se pojavio taj pakleni D koji mi piše opet, umrećeš, posmatram te, gledam te, znam da živiš. To si trebala da mi kažeš rani. Dobro, posle ćemo pričati, izvini. Da, ovo nisam reka mami. Ali, dobro, bože moj, sad sigurno posle ovog videa me više neće biti. Znate šta mi se desilo, znate ko je kriv, znate koga da kažem, kako se to kaže bre,
Jurite. Da, znate koga da, na koga da nasrnete u Robloxu, da mu se javite. Dakle, pokazat ću vam, bukvalno ubacit ću vam na sve. Screenshote samo naravno adresu ću da zamaglim, tamo ne posla da mi zvonite na vrata, znači ne. Jedno mi se to desilo i ne više, ne mogu. Uglavnom, to je bilo to, jako, da kažem, jako jezivo iskustvo i boga mi od tada uopšte nisam sela da igram Roblox, ko zna kad ću u sljedeći put da uzmem da igram Roblox, iskreno strah me, ako bude još nešto vezano za ovog paklenog D, ja ću da vam javim to. Ako preživim do tada. ok, to je bilo to od ovog videa, ja se nadam da se svidio. Ako jeste, šta da rade? Lajkujte, šerujte, subscribeujte se i naravno zapratite me na mom novom Instagramu koji se zove kako? Psihomiler2. Tako je, Psihomiler2. To je to, vidimo se u sljedećem videu. Ajmo zajedno da odjavimo. Sayonara! Sayonara!